Ono što nas trenutno interesuje, neki dan smo pravili pijačni barometar i pratili cene povrća na pijaci, tu su uvek i oni prateći elementi tipa so, šećer, zejtin, pa šta vi to nudite, šta je u vašoj ponudi i koje su cene tih namirnica? Trenutno nudimo šećer po ceni od 87,90 ili kojnom džaka od 30 kg, cena je malo jeftinija, 78,90. Takođe, cena soli kod nas je so produkta od kilogram 29,90, imamo jako povoljnu cenu dijamant jestivo ulje od 133,90. Lužničko sirće trenutno je cena 66,90, tako da smatramo da imamo jako atraktivne cene za pripremu zenice, to je artikale koji su potrebni za to. Tu su tako i oni prateći dodaci, konzervans, je li tako? Tako, mi smo odizvojili jedan blok koji sadrži proizvode koji su potrebni za pripremu zimnice, tako da kupac može jako lako da se snađe i da nađe sve na jednom mjestu, tako izloženo je po atraktivnim cenama.